Prvi novac koji si zaradila, na što si potrošila? Prvi novac koji sam zaradila? Pa garderob. Znači, izmene. Bila sam opterećena nekad garderobom, što nisam danas. I uopšte me to ne zanima. Potpuno mi to sve smešno. Valjda sam živjela u nekoj 91. 92. kad je to sve bilo nešto wow i neka bitna stvar, tako da... A tada je bilo ono sve da se vidi marke, D&G, Armani, Gucci. Tako da mi to sve malo, ne malo, nego mi je baš smešno i prosto se ne nalazim u toj priči, ali nekako jadna guram, moram to kažem, jadna guram, pošto... Meni je to sve u suštini bljak. Da li sećaš ko je bio tvoja prva ljubav? Da, sećam se odlično. To je bio Zvezdan. To je sigurna stvar. Ko je Zvezdan? Zvezdan je moj prvi dečko. Toliko. Dobro. Hoćeš više, šta? Pa, pretpostavljam da kolega možda želi više informacija. Kolega, kaži. Kolega, koleginice, kakvi ste kada volite? Pa, ne znam kakva sam kad volim, ali sam onako dosta strastvena. Posesivna? Nisam romantična. Nisam posesivna. Ne. Ljubomorna? Ne. Koje je najromantičnije mjesto koje si provela sa dečkom? Na Palmi. Na Kokosu. Stali smo na Kokosu i to mi je bilo tako romantično. I... Stvarno? Koje je najgroznije mjesto gdje te dečko odveo, a nisi imala srca da mu kažeš da ti je totalno bez veze? A, Bože. Pa nije bilo toliko mjesta tih. Pošto ja njih obično usmerim gdje treba da me vode. Mm-hmm. I šta im kažeš? Je li su to neko upustva ili... Pa ne, dovoljan je pogled. Kako u stvari ti usmeravaš muškarce da rade ono što ti voliš? Ti si u stvari manipulator, je li tako? To ti moja majka negde rekla, pa, jel? Ja se čujem tajnu sa tvojom mamom. Da, ne, nije tajno, to sam ja vidjela da se čula s mojom majkom, ali dobro. Ne, nisam manipulator. Možda jesam, ako to dozvoli neko. Mm-hmm. Pa ne treba mnogo da pričam. Da. Ukoliko te voli, shvatit će. Pa, to jest. To je živa istina. A koji ti je bio najteži rastanak u životu? Pa možda je to bilo... A da je on možda bio inicijator tog raskida? Inicijator mog raskida? I inicijator vašeg raskida? To ne znači, postoji. Nikada tebe niko nije ostavio? Ne. Nikad za 33 godine? Ne. Svaka čast. Ako nađete... Ovo zaslužuje aplauz. Ako nađete takvog, javite mi. A pod kojim izgovorom ga ti... Pod kojim izgovorom ga ti ostavljaš? Pod izgovorom da je seljačina, majmunčina i da me ostaviš na miru. Ne mogu da ga podnesem. Čekaj, jel dotle dođe? Pa dođe dotle, mislim, zaista. Mislim, šalu na stranu, zaista. Ja sam toliko u ovom poslu, više od 12 godina, da ne preteram sa 15, pošto sad imam 32, ali je stvarno bilo od početka. Pre tog Daka je bila jedna plesna grupa u pitanju, tako da uvek je bilo momaka koji se bore za nešto, ni oni sami ne znaju zašto. Tako da, Šta im je najviše smetalo? Tvoja karijera, tvoje eksponiranje? Moja karijera je smetala mom... To što si ti samo svoja. Šta im je najviše smetalo? Ono što sam ja samo svoja, mislim da negde uvek najviše smeta. Bilo ko muškarcu ili uopšte osobi koja je sa tobom u bilo kom odnosu, dakle drugarica, i trebaš baš da nađeš prave prijatelje i nekog ko te podržava. Ja to zaista sada imam. Uh-huh. I drago mi je zbog toga. Manje patim. Ja inače jako patim. Ja sam užasno emotivan lik i možda ova jedina emisija u kojoj sam rekla upravo to. Šta te najviše rastuži? Sve me rastuži. Rastuži ljudska glupost, novinski natpis, da, negativni jest. Komentar, loš pokus. Šta? Mi smo pričali već o jednoj stvari i onda se desio se neki poziv gdje sam se ja rasplakala. Da, dešava mi se to stalno inače. I užasno sam emotivna i lupanje srca. Ali dobro se ti prešaltaš. Tuguješ i onda bam, totalno se okreneš. Da. Imaš taj dobar mehanizam. Sama, da, jest. To je zaista impresivno kod tebe. Da, imam tu foru da kao odmah se probudim i kao, sad ćeš da vidiš. No, da. Ksenija, žena savremena, da vidimo. Mi se često svetiš. Osvetim se tamo gdje treba, gdje znam da treba da se osvetim. Sa glupačama, da. Moram glupačama da pokažem. Ne da je taj dečko glup,
muškarci su inače, izvini ljubavi, molim te. Muškarci su inače glupanderi i... Niža rasa, ja kažem. Jeste, niža rasa, tačno. Tako da, ja se izvinjavam bendu. Ja ne volim, moram da vam kažem jednu stvar, da ja ne volim seljančure koje se pale na tu celu foru da su onda one bitne. Međutim, onda se vrati Ksenija i samo kažeš Ksenija, je tu. Naprimjer, između ostalog.